Drago Gabrič, pred vami je druga tekma pod vodstvom novega trenerja. Kako ste se že ujeli z Luko Elznerjem? Pa po meni je zaista pozitivno sve najbolje. Eto, kao što ste vidjeli situaciju prošlo kolo gdje smo imali puno nesreće i eto izgubili smo 1-0, ali život ide dalje, nemamo se ništa ni predati, idemo hrabro. Znamo da je Olimpija poslije Maribora najteži suparnik i najbolja ekipa, tako da sigurno da nećemo tamo doći u Ljubljanu, ne znam, eto mi sad ćemo izgubiti i nek nas nakantaju, nego idemo šta bolje, idemo po pobjedu. V fazi obrambe je že veliko bolje teklo proti Kopru, sedaj pa je na vrsti še faza napada in realizacija. Pa je istina, u fazi obrane zaista ne znam kad smo ovako odigrali dobro, ali eto nažalost ta jedna njihova vanserijska akcija gdje su oni u 2 pasa dupla su nam zabili gol. A eto, falili smo penal, imali smo i 2-3 šanse stvarno velike, eto nismo stvarno imali sreće i ništa, nećemo sad žaliti, idemo dalje i ima još dugo je prvenstvo i nadoknadit ćemo propušteno ovo protiv. Sedaj odhajate k Olimpiji, ki ima visoke cilje, ampak zelo težko je napovedati, kakšno moštvo se vam bo zoprstavilo. Zelo nihajo v formi. Pa je istina, evo, oni su zadnje kolo, ako se ne varam, izgubili protiv Gorice 4-1, tako da i oni će se vaditi na nama i mi ćemo se vaditi nakon ovoga poraza i očekujem jednu mušku, tvrdu utakmicu gdje će neophodno, koliko su nama neophodni bodovi, toliko su i njima neophodni. Najlepša hvala, srećno. Hvala.